Докторы, докторы, америцистами, зею без глава, не может заспава. Доктор, друг, доктор, нуди краву свою, а не зна тугу мою. Está me na puxeca. Doutora, doutora, ai, merito está a mesa, eu vim na glava, nem mojo da spava. Doutor, não di, travo, cravo sou eu, ai, nem zna muco moio. Ei, sudbina, está me checa. Ej, ti znaš droga ovoga? Što se to radi, bre, sa tobom, bre, onaj, bre, što je nabitao? Armin, da. Mi tražio, brate, neko kamagu, brate, je da kara neku ribu, brate, 3 sata, da se ne skide s njega. Ja on snimam ja. To je taj dečko s YouTube-a. To je taj dečko s YouTube-a. Kako beše? Zašto vi to pričaš, majko moje stare? Zašto kidaš ovo srce iznenara? Ko suze 12-ica, omladinski stadion, brigade. Pa da, 12-ica. I to dupla batice. Ajmo u duplu. Dobro veče, evo smo u 12-icu, idemo prema kući. S posla se vraćamo, nećemo da imenujemo, firma se ugasila i to je to. Šta da se radi? Kući, kući, sad po nje. Sljedeći stajalište, dom zdravlja. Karte na pregled. Očite trebamo šu karticu. Mi smo u dupe, a treba da je. A mi smo duplo tra... A brate mili, a brate mili, a brate mili, mili, mili! Šta će ti sve načica? Pitam te pred ljudima. Sreću nisam donela, ni sebi, ni drugima. Šta će ti jebačice? Samo i daj mi na druga glava. Dom zdravlje. Dom, dom, dom. Dom, dom, dom. Gde ste pičke stigli za ovu pomoć? Kako beše jagodu, kako beše jagodice. Deca, volite li brzo vožnju? Zaljubljen beše u jednu ženu, prsten je dado i tiho rekao, jednom ću ja voziti tramvaj. Kola Josipa Pančića, ne trpaj kolega, šefu se... Drma, Ujebote, ovo se otvara, je. Ujebem ti se vište. Škola Josipa Pančića. Pančić. Zašto mi to pričaš, me? Ajde, Vlado, nema leba bez motike, ajde, ustaj, ja ću pevati. Zašto mi to pričaš, majko? Tarifa 100 dinara. Nemam kapicu, ne. Ne, alo, pičku. Ušte da skupim pare. Doktorim džepu. Ujebote. Ugasi se tramvaj. Sek, sek, da dule, da dule, da dule, sek, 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 da dule, da dule. Nikom nema, brate. Pa nema niko. Samo nas troje. Pa samo nas troje. Sek, sek, da dule, da dule, da dule, sek, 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 da dule, da dule, da dule. Igrajte, pevajte, kak je pijen svira sa, njega voli ceo Beograd. Sek, sek, da dule, da dule, da dule. Kako veš? Odu jedna, dođu dve, tako je kod mene. A što da se brine sad, kad sam jednom lepi mlad? Keškolica i laganica. Keškolica i šmekerica. Pustite koke da izvuče moje foke. Nisam krivos, ja sam mladi bizbismen. Ne spava mi jedan tren i došao sam kroz moj plen.
cash colizais, pequeno. Jo, majko, rođena, 12 sati ću da dođem kući, boli me dupe. Sljedeće stajalište, hipodrom. Hvala lepo. Tuc, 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 tuc. Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi, ženi nam se vlada, tuc, tuc, tuc.